Ima jedan odličan stih, koji mi svi pamtimo i sviđio nam se. Ja sam lečio lezbejke iz zablude indivne. Taj stih liči naravno na Branu Petrovića. Brana Petrović je od najboljih pjesnika srpske. Ali je taj stih odličan zbog ove zablude. On leči lezbejke iz zablude indivne. Dakle, zabluda je divna. Ja kad sam, kad me neko htio u ratu nešto da me pita o njemu, pa treba dođe sutra, pa ja da prelistam tu njegovu poeziju, vidim, nema tog stiha. Najbolji stih koji vrijedi, koliko čita njegova prva knjiga, nema ga u knjizi. Ja to pažljivo pročitao. I sjetim se šta je. To je pjesma u vezi prije nego što se oženio. A onda se oženio, šta je uradio? Izbacio taj stih. Drešno ponavljam, ja sam lečio lezbejke, tipičan crnogorski svem. Zdor Mitar govore, tipičan crnogorska ona megalomanija, maksimalna obdarenost. On nema šta ne može. A kod, ostavićemo što on zavodi žene normalne, to je mizerija odnosno na ovo da on lezbejku može da ubedi da odustane od svojih stavova.